Obistinilo se ono na što smo upozoravali. Izostalo je finansiranje mesnih zajednica, nema ogreva ni jednokratne pomoći za najugroženije kategorije stanovnika, kazali su odbornici opozicije prilikom rasprave o izvršenju budžeta za prvih 6 meseci ove godine. Šef odborničke grupe SPS PUPS Jedinstvena Srbija Darko Živković optužio je opštinsko rukovodstvo za, kako se izrazio, bahato ponašanje. Možete da vidite kod pojedinih pozicija, tipa Dom kulture, sportsko-turistički resursi, na svim pozicijama bukvalno gde se radi o trošenju para za bukvalno zamajavanje naroda, da je tu izvršenje budžeta od 90 do 95%, a da su, nažalost, i pored sasvim solidnih prihoda u budžetu, izostali rashodi za najugroženije slojeve, socijalno najugroženije slojeve stanovništva, da su u nedovoljnoj procentu i meri izvršeni rashodi kod obrazovanja, ne baš na svakoj poziciji pojedinačno, ali u jednom značajnom delu. Takođe, izostali je izvršenje budžeta voljom isključivo predsednika opštine, odnosno on je jedini nalogodavac, izvršenje kod budžeta kod mesnih zajednica za tekuće popravke i održavanje seoskih domova, vodovoda, puteva, lokalnih groblja i sličnih egzistencijalnih potreba u tim mesnim zajednicama. Nedoumica oko finansiranja udruženja građana, što je takođe bila tema kojom se bavila opozicija, razjasnila je šef Odeljenja za budžet i finansije Ankica Marković. Zakonom o finansiranju udruženja propisan je način finansiranja udruženja građana, a to je putem konkursa. Lokalne samouprave raspisuju konkurs, objavljuju ga i udruženja podnose svoje projekte. Formira se komisija koja proučava projekte i na osnovu njih dodeljuje sredstva udruženjima. Obavezno je da se projekti udruženja finansiraju ne samo iz budžetskih sredstava, već i da jedan deo tog projekta bude finansiran i iz drugih izvora. Dosta polemike bilo je na samom početku sednice prilikom utvrđivanja dnevnog reda, s obzirom da su odbornici SPS-a, PUPS-a i Srpske napredne stranke predložili da se dnevni red dopuni raspravom o stanju u eroziji, izveštajima o izborima u mesnim zajednicama te o radu Sportskog saveza i Agencije za razvoj. O svim ovim pitanjima koje čine dopunu dnevnog reda za današnju skupštinu, mi smo trebali da budemo i tekako mnogo ranije obavešteni i one toliko podrazumevaju sama po sebi potrebu da građani i naravno odbornici o njima budu obavešteni blagovremeno, pa da je to zaista i učinjeno, onda ne bi ni bilo potrebe za ovakvom inicijativom. Mi kao odbornici nemamo nikakve podatke o tome kako su ti izbori provedeni, kako su uspeli, koliko je građana izašlo na te izbore, gde su uspeli, gde nisu uspeli i tako dalje. A smatram da je pravo nas odbornika da takav jedan izveštaj dobijemo kako bi o tome mogli da razgovaramo i da donesemo neku odluku da li su oni bili uspešni, ako nisu, zašto nisu i tako dalje. Mi tražimo da nam kažete tačno i jasno gde su i na šta su utrošena sredstva Sportskog saveza. Malo je para ostalo do kraja godine. To kažem zato što je veliko nezadovoljstvo kod većine klubova na način raspodele sredstava. Slažući se da se radi o pitanjima o kojima odbornici treba da budu informisani, predsednik Skupštine opštine Dragan Mančić rekao je da će se predložene teme naći na narednom skupštinskom zasedanju. Teme i predlog za dopunu dnevnog reda uopšte nije bez smisla i ja se slažem da sve tačke o kojima ste
hteli da danas razgovaramo imaju svoju svrhu i namenu i treba o njima pričati naravno javno. Ono što moram da kažem jeste da predlog kao takav jeste stigao formalno gledano u zakonski propisanom roku, dakle u roku koji predviđa i Poslovnik, ali složit ćete se sa mnom, dakle, da 24 časa je nedovoljno vremena da se svi ovi izveštaji pripreme i da svako od odbornika ima dovoljno vremena da tako nešto pročita i pripremi se da može ravnopravno da diskutuje sa ostalim odbornicima. Većinom glasova odbornika vladajuće koalicije imenovani su direktori Direkcije za razvoj, urbanizam i izgradnju, komunalnih preduzeća Standard i Toplana, Agencije za razvoj i Regionalnog centra za stručno usavršavanje. Za novog zamenika predsednika Skupštine opštine Knjaževac izabran je Milan Zdravković, član Jedinstvene Srbije.